Agape je u ranom hrišćanstvu bila trpeza na kojoj je svako bio dobrodošao. Ovaj davni običaj postao je vremenom simbol univerzalne hrišćanske ljubavi. I danas se zna, ko veruje da nam je samo ljubav potrebna, njegova je trpeza agape. Poštovani gledalci, dobroveče, gledate emisiju Agape. Velika mi je čast da večeras predstavim izuzetnog gosta koji je posle više godina odlučio da se ipak pojavi u elektronskim medijima i da da intervju. To je Radomir Mihajlović Točak. Gospodine Radomire, dobroveče i dobrodošli u Agape. Dobroveče. Zaista, hvala vam što ste evo pristali posle gotovo više od 10 godina, je li tako? Niste davali intervjue za televiziju. Pa da, 11. godina, u stvari ja sam to zadnji put radio u TV Novi Sad, davne 2002. koliko se sećam, da, tako nešto. Ja sam već duže vreme pokušavao da vas pozovem, ali vi ste rekli da treba malo sačekati dok se ipak ne završi veliki koncert koji ste održali krajem prošle godine. I evo, to se sada desilo. Nedavno smo takođe se sreli i napravili jednu malu pripremu za razgovor i ja sam već tada predložio da naš razgovor bude manje, da tako kažem, sastavljen od biografskih podataka, jer to mogu ljudi da nađu i preko interneta, već sam više zainteresovan da od vas čujem koja je vaša filozofija života, vaš pogled na svet, vaša slika sveta. I vi ste mi potvrdno odgovorili, jer ste rekli da se vi najozbiljnije upravo sada bavite filosofijom. Je li to tačno? Pa, neodgovorno bi bilo tvrditi da se čovjek uopšte bavi time. Ali ono što ja radim jeste deo filozofije, sasvim sigurno, to jest muzika. Da pojasnim da se ja bavim estetskim delom filozofije. Bar mi je to jasno u poslednjih 10 godina. Tumačenje tog pojma je krajnje slobodno i ljudi misle da je filozofiranje nešto čak i negativno. Kad neko krene da komplikuje sa pričom, onda obično kažemo da filozofira. A ja bih da kažem da je filozofija nešto jako precizno. Nešto što ne dozvoljava nikako tumačenje osim neospornog. Dakle, ona predstavlja mudrost. Volim znanje, to znači bukvalno reč filozofije. E sad, filozofija se deli na dva dela. Aj sad da ja pojasnim šta je to. Nije to potrebno, nego zbog nečeg drugog to kažem. Deli se na etički i estetski deo. Razlika između muzike i matematike je u tome što matematika može neosporno neke stvari da dokaže, a muzika može samo da pokaže. To je nešto što sam ja prihvatio. Ali, znate, obično se dešava da u muzici ljudi kažu da je to stvar ukusa. A ja kažem da u muzici ne postoji stvar ukusa, nego postoji stvar nivoa. Dakle, možemo neku muziku sagledati sa nekog nivoa, pa sa malo višeg, ili ne znam, sa nekog elitnog, ili je fakat da to postoji. Malo je neprimereno nekome reći da je njegova muzika nižeg nivoa, odnosno ono što on voli, ali zato služi kritika i neko ko se time bavi, ko će reći i objasniti šta je. Na kom nivou sad vi sagledavate, uživate i stvarate muziku? Meni se čini da ono što ja radim više je vremenski nivo nego što je kvalitativni nivo. Ja radim muziku ovoga vremena, to jest rock muziku. Šire gledano, tako bar kažu mediji, novinari, da je to što ja radim to neki mainstream, odnosno glavna struja rocka. I eto, za razliku od nekog ukupnog vremena, rok postoji svega 50-60 godina unazad. I sad, uopšte je pitanje da li postoji elitni rok, kao što
u klasici postoji elitna klasična muzika, ne znam, u džezu takođe. Pa daj Bože da to čime se ja bavim jeste to i što priliči i mojim godinama uopšte. Ostaje da se vidi, rock nije toliko ni star da bi mogao da postane elitna umetnost ili muzika. Eto, to je što je za sad. Da. Pa recite nam, na koji vi način to onda sagledavate muziku? Šta je po vama muzika ili konkretno baš rock muzika kojom se vi bavite? Pa evo, reći ću. U prošlosti muzika je rasla do nivoa opere. I onda se slila u jednu dvoranu u koju su se sustrele razne umetnosti kao što je pevanje, sviranje, pre svega pisanje teksta, jer znamo da se opera pravi na tekst, zatim režija, zatim scena i td. Što bi Wagner rekao, totalna umetnost. Imamo tu elementi cirkusa koji su kasnije preuzeti u rock praksi i ja smatram da je rock ništa drugo nego moderna opera ili modern cirkus, kako hoćete, s tim što su uključeni mediji, još da dodam, vršnjak roka je i sama televizija. Nekako u isto doba počinjemo da delujemo i ništa novo za mene, odnosno za ljubitelje rock muzike, da u svom poslu koristimo kamere, odnosno emitovanje i tako. To je jedan novi način mišljenja, po meni. Slobodni način mišljenja. Sad, u ovom trenutku se setih svog prvog i jedinog susreta sa pokojnim Milanom Mladenovićem, negde u Sava centru, to bilo ne znam koje godine, nažalost, pred njegovu smrt, gde smo došli do zaključka da je i rock muzika neka umetnost. Do tada zaista nisam pomišljao da bi mogla to biti, jer u rocku svašta postoji što se tako naziva, što se time kiti zapravo. Gde je tu razlika između toga što nije umetnost i ono što zaista jeste? Pa evo, ja bih rekao da ono što nije rock i jeste rock. Pa rock muziku krasi riff. A riff je jedna kraća figura tonska koja se obično svira po gornjim žicama i što predstavlja sam lik rock muzike. Mislim, žao mi je što nemam ovde neku gitaru, pa da ja to malo pokažem. Jasno je, ljudi znaju šta je riff i podsjetit ću na Satisfaction, recimo, i o tome kako je Keith Richard govorio da, znate, kaže, u vreme kad smo mi svirali, 1000 grupa je sviralo E-dur, D-dur, A-dur, što je u stvari harmonska podloga za Satisfaction. Međutim, da oni nisu svirali riff koji ide tam, tam, ta-ra-da, ta-da-ra-da-da, to ne bi dobilo nikakav lik, niti bilo kakav pečat. I onda u tom smislu treba razlikovati rock muziku koja, ako nema taj riff, onda je ona, ne znam, pop rock, valjda šta li, popularna muzika jednostavno, koja se odvija u ovom vremenu. A rock koristi riff, što nije ništa novo u muzici zapravo. Ili je riff, gledano po teoriji muzike, ništa drugo nego basso continuo, to jest alat, tako kažem, rane muzike, gde je neka linija išla dole po basovima, a preko toga su se nizale melodije. I riff ništa nije drugo nego basso continuo. Ali je novo što se to svira na električnim instrumentima pojačalima i što to dobija potpuno drugi lik i što sad kad bi ulazili u te priče, se tu zaista svašta dešava. U čemu je po vama magija rock muzike i zašto je uspela da napravi jednu od najvećih revolucija u istoriji čovečanstva? Jeste, to je stvarno dobro pitanje. Pa evo, prva asocijacija koja mi je na pameti su Beatlesi. Do tad niko nije
okupljao ili sabrao narod na jednom mestu kao što su to oni uradili 62. godine, svirajući pred, na primjer, 5, 6, 7, 8 hiljada ljudi na jednom mestu, sa tako nekim pojačalima koji su za ono vreme bili čudo. I to je bilo glasno, veruj mi, ja se toga sećam. Ljudi su tome videli način zapravo da svi tako zajedno mogu na jednom mestu da čuju ono što vole. I zbog toga mislim, i zbog toga volim rock muziku, što ona, zbog toga je bitno da se na jednom mestu okupi dosta ljudi. Zato što je to specifična vrsta sabiranja, gde se ništa ne kaže, ne iznosi nikakvo mišljenje, nego se samo uživa u muzici. Evo, posjetit ću na prve te velike festivale na Woodstock, na Ostrovo White, na primjer neke naše festivale koje smo ovde imali, koji su se zvali Boom festivali. To je bilo predivno. Svake godine se okupi mnogo veliki broj grupa na jednom mestu i to traje par dana. I tu više nema puno potrebe opisivati šta to u stvari znači. Sve se direktno odvija i veoma brzo objašnjava, samo po sebi. To je nekako izostalo, bar Beograda što se tiče. Postoje ti festivali okolo i ja mislim da rock i dalje živi, on mora da živi, on je muzika ovoga vremena, još uvijek. I eto, svako to masovno okupljanje, pa makar i da su tehno žurke, još uvijek je to rock. Jel tehno koristi riff u svojoj suštini, stvari? Da, ali pomenuli ste da je rock doneo to drugačiji način mišljenja i možda, da budemo još precizniji, slobodu mišljenja da se kaže ono što se zaista misli protiv, ne znam, nekih nepravdi u društvu, protiv lošeg sistema, režima. Pa, možda. To je jedan deo, onaj žustri deo, može biti. Ali kad kažem novi način mišljenja, mislim na uopšte školu. Sad možemo da dotaknemo temu i religije. Potpuno odgovorno mogu da govorim o tome da je rock muzika donala jedno novo viđenje, ne religije, nego nas kao religijskih bića. Bar ja tako gledam i gledam neke ljude koji su po meni ozbiljni u rock muzici. Mnogi vezuju rock pogrešno sa levičarskim idejama. To što to uopšte ne treba dovoditi ni u kakvu vezu. Jer se te ljudi nisu zapravo bavili politikom. Znaš, tebe neko nužno stavi na levo ili na desno krilo, a ti zapravo ne znaš šta to znači. Mislim da je u jednom trenutku to bila gomila slobodnih ljudi, devojaka. Čak su oslobodili tu ljubav. Bilo je svega tu. Ono što se sigurno vezuje za rok, to je preterana ta sloboda, pa čak i upotreba droge, narkotika i tako. Ali mislim da je to samo jedna borba koja ništa ne znači u suštini. Rok je samo jedan novi način mišljenja, ništa više. Evo, skratit ću to sa jednim pojašnjenjem. Pojavio se Jimi Hendrix, za koga ja mislim da je najvažnija figura u svetu. To je neko rock proviđenje, odnosno, kako da kažem, savremeni prorok. Ono što je Hrist za hrišćanstvo, Jimi Hendrix je za rock muziku. Ali ne protiv, nego on je samo pojasnio stvar koja se dešava ovo vreme i rekao je, hey Joe, where are you going with gun in your hand? Znači, ne rešavaju se tako stvari više. U vreme Hrista nije postojao nikakav gun. Ali eto, to simbolizuje uopšte poruku da se agresijom više ništa ne može rešiti s jedne strane. S druge strane, gun predstavlja narkomanski špric. To je sleng za narkomanski špric. Znači, ni na taj način se ne rešavaju stvari nezadovoljstva. Ono što
možda svi imamo ili većina ljudi ili, ne znam, veliki broj ljudi, to je lično nezadovoljstvo. To se ne može rešiti sa tako nekim instant metodom. To je Jimmy rekao. I to je jedan ozbiljan način razmišljenja. Dakle, plod nekakvog učenja, neke škole. I na ovom mestu možemo da krenemo da pričamo o religiji sa tog aspekta. O religiji kao školi. Možemo, da, ali ja bih voleo da ipak nešto kažete više o Jimiju Hendrixu, upravo zato što i tu postoji jedna velika predrasuda da je on konzumirao droge. Jeste. Ali vi tvrdite da on to nikada nije činio, da nije imao praktično poroka, sem što mu je možda i došlo glave da je voleo žene. Da, da, to bi bilo interesantno pojasniti. Naime, Jimi Hendrix, iz pouzdanih izvora to znam, pošto je on u Nemačkoj svirao prvo u Hamburgu američkim vojnicima po klubovima, svirao u grupi koju je predvodio Vedran Božić, gitarista nama dobro poznate grupe Time iz Zagreba. On je tražio neki prateći bend koji će da usvira po tim klubovima i tako je on stvari počeo u Evropi. I on ga poznaje jako dobro i samo je rekao jednu stvar. Jim je puno pio kafe. I baš nenormalno pio je kafu za kafom i pušio cigare. I on je izgubio san zbog toga. I jedinu stvar koju je konzumirao od tih narkotika jesu sredstva za spavanje. I Jim je pobegao iz Njujorka, pošto je on pre toga živeo i radio u Njujorku, baš zato što je Njujork poludeo u svetu hašiša, heroina, čega sve ne. I pobegao je u jednu zdraviju sredinu, kako je tada njemu izgledala Engleska. I za vrlo kratko vreme je postigao sve ono što svi znamo, zapravo za samo 4 godine. Koliko je trajao taj njegov kratki život. Razlika je u tome što Jimmy voleo stvarno, on je bio vrlo promuskuitetan tip, on je voleo žene. I to je bila moda onog vremena, slobodno, hippie, društvo, kakav je onda London bio, ali u sukobu sa jednom od najvećih tradicija konzervativizma koja vlada u istom tom Londonu. I on je bio upozoren, više puta je bio upozoravan i valjda nije to poslušao, nije smatrao to za... Čak na YouTube-u postoji jedan video gde on kaže da se guši u crvenom grožđu ili tako nekako i da ne može da se otme. Nađen je sa litar crvenog vina u plućima, što ukazuje na način njegove... Da mu neko na silu to sipao, izgleda. Da, izgleda da je on tako usmrćen u stvari, da su ga dvojica držala, treći mu je sipao vino. Mislim, strašno je to, vrlo brutalno, ali neko ga je očigledno kaznio. Ne znam kako, ali što je bio najbolji od svih, M je bio Amerikanac, M je bio Crnac. Mislim da je to bilo suviše za ponosne Engleze i u to vreme, ne znaju ljudi, ali ovi moji godine, oni znaju da je to bilo vreme siledžija, vreme mangupa i užasnih ljudi koji su želeli da imaju najlepše devojke i koji su otimali tuđe devojke, ali da svoje nisu dao. Moguće da je baš takav scenario bio. Sve ono što sam gledao i što svi znamo kao dežurno neko tumačenje Hendrixove smrti je potpuno ne leži. Ali možda će to jednog dana neko da se malo više pozabavi s tim, pa će da stvarno otkrije šta se tu desi. Ali nama ostaje ono što je i sam Jimmy rekao. Kaže, samo pustite moj snimak i slušajte, to je sve. Ja ne znam stvarno ko mu je došao blizu, a kamo je koga je prevazišao. To zaista tvrdim i kao muzičar i kao čovjek. Jimmy je bio
pola indijanac, a pola crnac. Njegova majka je bila iz plemena, valjda, nekog plemena, ne znam tačno kog, bavila se muzikom i mogli bi i o toj filozofiji da pričamo o životu indijanaca, što je mene lično pogodilo i dotaklo kao najozbiljnija filozofija ovoga, kako kažemo, ove planete, mislim. Jel da? Pa iznesite nam onda osnovne postulate indijanske filozofije. Evo, ukazit ću na knjigu Charlesa Eastmana, na knjigu Život indijanaca pre dolaska belih ljudi. To je jedna sjajna knjiga, vrlo tanka, čak je objavljena na našem jeziku, gde se tačno u kratkim crtama napominje šta su to postulati indijske, ne indijske, indijanske, to je filozofije. I da on kaže da učenje počinje još u utrobi majke. Što je zanimljivo. Gde kad postanu ljudi, to je kad se rode, oni detinjstvo provode kod baba i deda. Znači, to je skup starijih ljudi. Do sve sedme godine oni provode kod onih koji znaju. Nakon toga počinju život sa svojim pravim roditeljima, kada se njihovi roditelji malo snađu i okupe porodicu. Posle toga postoji period do susretanja sa ličnom tajnom. Sa ličnom tajnom. To je, odnosno, sa velikom tajnom. Oni nemaju kolektivnu religiju. Njihova religija je potpuno, kako da kažem, lična religija. I onda oni odlaze na obično na neko mesto u dalekim planinama gde se popnu na najviši vrh. Tu stoje samo sa prečagom i na onim mokasinima njihovim. I stoje, ako je kiša, vetar, svejedno, 48 sati dok se ne susretnu sa velikom tajnom. Kada se vrate u pleme, svi znaju da je to već odrastao čovjek. To je nešto što je sigurno dokumentovano da je dan danas običaj i tradicija kod indijanaca severnoameričkih i da on tvrdi, Charles Eastman, da su indijanci najsmireniji narod na ovome svetu. Do drugih aspekata filozofski koji su jako zanimljivi, to tiče se južnoameričkih indijanaca, odnosno srednjeameričkih indijanaca, gde se, recimo, ističe teorija nesaznajnog. Što je jako zanimljiva teorija, ako se pogleda sa aspekta nekog mehaničkog gledanja. Naprimjer, postoji mogućnost pre nego teorija da mi ćemo saznati tek nešto što... Saznat ćemo nešto što trenutno ne znamo. To je istina. Da postoji nesaznajno koje ja nikada neću saznati, ali ćeš ti saznati. Zatim, isto tako, sad mogu kombinacije da se prave, nesaznajno koje nećemo ni ti ja nikad saznati, ili ćemo saznati jednog dana, i tako dalje, i tako dalje. Postoje nekih 15-16 kategorija toga. To je zanimljivo kako je to neko smislio tamo negde. Ali ja sam navikao na te, po znacima navoda, egzotične filozofije koje su baš iskrene, prave i došle iz neke suštine života. I eto, vratimo se na Jimmy-a, on je to kroz zvuk gitare, kroz sviranje doneo, što je najlepše. I pretvorio to u nekakav svoj estetizam i tu bi završio priču sa njega tiče. E, dobro. Ja bi sada da ipak otvorimo neke biografske podatke o vama. Koji su možda bili i ključni ti trenuci, naročito je, na primjer, vezano za tu bolest? Mi ćemo kroz ovu emisiju i razobličiti neke predrasude koje važe za vas, neke legende koje su se uvrežile, a nisu baš najtačnije. Te tako, ja bih vas molio da ispričate šta se to u stvari desilo u vašoj osmoj godini, jer mahom čak i na internetu možemo da pročitamo da ste doživjeli fizičku nesreću, da ste pali, iščašili kuk.
Međutim, nešto je drugo u pitanju, je li tako? Da, evo prilike da pojasnim šta se u stvari desilo sa mnom. Na ekskurziji to je. Jeste. Mi smo bili na kraćem nekom izletu, bolje rečeno, gde sam ja dosta pešačio, a nosio sam bar 3-4 broja veću obuću nego što je trebalo. Moja majka nije tad imala da mi da neke patike veličine mojih nogu, nego je komšija uzela 3-4 broja veća. I šta se desilo od tog silnog pešačenja? Ja sam osjećao izvestan umor i to veče, ako bi, na primjer, od toga svega dobio upalu mišića, ja sam dobio upalu kostija. I završio sam u bolnici, to je trajalo sljedećih 6 godina. I sad bilo je jako mučno i prošao sam kroz kompletnu tu golgotu u ono vreme svih tih bolnica i uopšte bolesti. Jer u ljudskom organizmu ništa više ne boli od kosti. Pomisli samo na zub, kako zub boli, a kako tek može da boli butna kost ili cevanica kad se upali. I umeto da bude i opasno po život. Tako, iz nekog razloga sada gledano, ja sam završio u bolnici. Dakle, nisam pao, niti se povredio, nego dobio sam pešačku bolest, tako se to zove, a njena manifestacija je osteomijelitis, upala mišića i kostiju. Eto, to je pojašnjenje. Da. To vas je, da tako kažemo, potpuno izmestilo iz redovnog toka života. Tamo gde su nastavili vaši vršnjaci, vi ste krenuli jednim drugim putem, prosto, eto, silom sudbine, kako vi kažete. I ja vas pitam, da li mislite da možda do te bolesti da nije došlo, da li biste postali ovako genijalan muzičar? Pa to bi bilo malo neodgovorno da ja sam sebe pitam, pošto nisam ubeđen u to lično koliko sam ja genijalan muzičar, ali sudeći po reakcijama ljudi oko mene, ne treba biti neskroman, ljudi zaista to misle. Pa evo, reći, ništa na ovome svetu sigurno nije slučajno, pa ni ta moja bolest. To je zaista uticalo da postanem drugačiji, da tom vozdanom disciplinom koja je u bolnici onda bila, prosto uđem u svoj problem, se borim protiv te bolesti, da postanem, jednom reči, vojnik svoga duha u pravom smislu te reči. I eto, shvatiš i da je muzika ta koja treba da me vodi. Odmah treba da pomenem i svoga oca, od koga sam naučio prve lekcije. Moj otac je bio amater horovođa. Svirao je jedan instrument koji se zove basrum, ja sam to od njega učio. I kroz čitav život kao dete pratio sam to što on radi, da bih kasnije ja krenuo. Njega kad pominjam, važno je istaći da je on mene podržao u trenutku kad sam shvatio da od školovanja nema ništa, jer sam zakasnio za mojim vršnjacima 4-5 godina, da sam bio prestareo za bilo kako upisivanje na bilo kakvu školu, čak i na zanat. Došao sam kući jako iskreno uplakan, nisam znao šta da radim. Moj otac je samo rekao gitaru na rame i u svet, tako mi je rekao. Bio je jako interesantan čovjek i on je imao 53 godine kad sam se ja rodio. Dakle, a njegov otac je dobio njega sa... Pa kad je imao 57, da, njegov otac. Ogromne generacijske razlike. Jeste, ogromne generacijske razlike. Od njega sam mogao samo da zapamtim ono što je mudro, što je pametno, što on je koristio narodne izreke.
što bi on rekao, od kmeta i besede, kad neko nešto govori bez veze. Ali možda vam je usadio tu neku etiku kroz te narodne mudrosti. Možda jedna od glavnih rečenica koje i često vi citirate, lako je da me uništiš, kupi mi košulje. Da. Vi niste imali neprijatelja, možda ste se tako i držali upravo te maksime. Da, e pa sad opet ovo je lep trenutak da se vratimo jednom važnom pitanju kojem ja želim da se vratimo, a to je pitanje verovanja. Pa jest, neko je verovatno shvatio mnogo davno da je teže pomoći čoveku nego mu naneti bilo kakvu pakost ili zlo. I u tom smislu treba shvatiti religiju kao najznačajniju humanizaciju društva. Pre svega. Mislim, možda to niko se nije setio da kaže baš, a posebno od strane ljudi koji jesu sa one strane krsta, što se kaže, ili polumeseca, ili kako već, nije do njih da oni to kažu. Nego, evo, mi, obični ljudi, možemo to da kažemo. Da je crkva preteča države i da su i crkva i država zajedno, u stvari, pokušaju da se društvo humanizuje i da pokušamo da živimo normalno. I ta rečenica, ja sam to samo od mog oca čuo. Lako ti je da me uništiš, kupi mi košulju. Eto, to su neke mudosti sročene u formule. Po meni su to matematičke formule koje rade. I uvek sam se držao toga, kao što se on verovatno držao, učeći to od svoga oca. Očigledno ste se nakupovali košulja kroz život. Da. Da. Pa dobro, sad su i majice u modi. Pa eto, ja mislim da se čovjek mnogo lepše osjeća kada uspe da pomogne bilo kome, bilo u kojoj meri, kada uspe da istakne bilo šta što je vredno i značajno u nekom čoveku, pre nego da bude pakostan sve vreme, da bude ciničan. Jedna lepa reč čoveku može da ulepša ne samo dan, nego život. I zašto smo toliko škrti, zbog čega toliko utičemo na ono što je najdublje u čoveku, a to je verovanje. Dopuštamo da ljudi oko nas ne veruju ni u što. To nije dobro osjećanje. Mnogi pametni ljudi su rekli da je čovjek religijsko stvorenje. Samim tim kad dobijaš svest, ti lepo vidiš da ona služi za život i vidiš da se događaju neki sadržaj koji upućuju na još neke stvari. Da te stvari stoje daleko iznad nas. Možda osjećamo prisustvo, ali nismo svesni. I da je neko odavno rekao, dao je ime tim stvarima. I da matematički gledano, filozofski, jedina stvar koju ne možeš podeliti na dva, to je Bog. Sve ostalo može da se podeli na dva. Kad kažemo Bog, onda mislimo na, ja bar, na prirodu, na ono što je mene stvorilo, na ono što je meni dalo, sve što imam u sebi. I čisto treba napraviti razliku između tog, da tako kažem, stereotipa. To je postao stereotip u glavama mladih ljudi. Za njih je Bog neki stereotip, odnosno simbol, krst, neki plusić. Mislim da je institucija tih poznatih nama religija u stvari institucija škole. Generalno gledano, to su škole. Možemo da zamislimo neko mesto gde je postojala crkva, a oko nje 1000 kilometara nije bilo ništa. To je bilo jedino mesto gde su ljudi mogli da se okupe, da čuju nešto, gde je stvorena pismenost, gde se baštinila kompletna ljudska
duhovno, znanje. Crkva to dan danas radi, ali eto, između ostalog, to je posao bio crkve, da sabira narod i da iz rulje, iz puka, izvuče nešto što je institucija, što je društvo. I u tom smislu treba gledati svaku religiju. Jer je religija pre svega znak jedne kulture, jedne sredine i treba još jednu zabludu bar pomenuti, ako ne rušiti. Ja mislim da se ratovi nikad nisu vodili zbog razlike, religijske razlike, nego je ona samo nastala usled rata. A to je da su ratovi vođeni zbog razlike u interesima. Bilo je uvek težnji ka pohodima. Svi su to radili od postojanja istorije pa do današnjih dana. Pohodi su prisutni dan danas. Svako zamišlja šta treba da uradi sa ostalim. Svako zamišlja da može da vlada, a pitanje je da li može da vlada sam sa sobom. To su neki paradoksi koji se naravno dovode u pitanje i eto, zamenjuju se novim. A mi smo ljudi, imamo svoje probleme i bavimo se naravno svojim životom i ne primećujemo kako se stvari menjaju. Pa sad, eto, pošto sam to rekao i pošto sam ja odrastao u tradiciji hrišćanstva, moja majka, moj otac su me tako vaspitali. Ja sam tradicionalno hrišćanin, pravoslavac, slavim Svetoga Savu i smatram da su to lepe stvari, zato ih i prihvatam. Pomenuo si ti baš Petra Velikog i na koji način je on, na koji način se njemu svidelo pravoslavlje i uopšte hrišćanstvo. Šta je on tu video? Na taj način, verovatno, je prihvaćen i islam koga mi ne možemo da shvatimo kao neki pandan našoj religiji, pa ni njima naša religija. Zato što smo ratovali i onda smo se mrzili po svakom osnovu. I mi smo valjda osetili na svojoj koži delovanje tog njihovog Boga, da tako kažem, a u stvari radilo se o jednom jedinom Bogu. I ja lično bih voleo da obiđem neke svetinje na Bliskom istoku. Ako se skuplja toliki broj ljudi na hodočašćima koji nisu muslimani, zašto da ne? Ili obrnuto? Ti su običaji nekako nestali. Mi počinjemo da ne živimo više duhovni život. Ajde, kad bi makar živjeli intelektualni život, pa da to bude nešto više od toga, nego živimo nekakav život. Vrlo je komplikovan naš život. Medijski rascepkan u odnosu na neko ranije vreme. Možda je to dobro, a s druge strane, opet, možda nedovoljno, možda smo nedovoljno sposobni da se snađemo u svemu. E, kako koja generacija dolazi, tako nam pojašnjava kako se koristi mobilni telefon, kako se koristi internet. Mnogi ljudi ne znaju kako se kompjuter uključuje, kako se s njim rukuje. Mladi se rađaju s tim i život nas i tehnologija nas prestižu i dovode u pitanje sve što mi imamo u sebi. I treba biti svestan toga i miriti se sa činjenicom da moramo da nastavimo sa daljom humanizacijom. Što kaže moj otac, to ću još da kažem samo. Kaže, Rade, ti moraš da imaš razumevanje. To je stalno govorio. I to pamtim kao, ne znam, kao putokaz. Ali iako kažete da ste stekli to osnovno vaspitanje hrišćansko unutar porodice i da je vaš otac od uvek slavio slavu, prkoseći tadašnjem vremenu i čak i zabranama.
ipak niste imali razumevanje jedno vreme za to. Da ne kažem, bili ste skeptik što se tiče religije, ali tako? I uvek je dobro ono što je dožive, što je proživljeno, da iznesete i podelite sa nama. Sada ne mislite tako, ali jedno vreme ste sumnjali. Pa, tačno je to. Iz prostog razloga što ja, kao mnogi moji vršnjaci, ja nisam razumeo konkretno zašto služi evanđelje, čemu služi molitva, šta su te stvari uopšte. Nama je život prikazan drugčije, mi smo se svi rodili u jednom drugom okruženju, maltene je to bilo zabranjivano. Mislim, bilo je tolerisano na njihov način, puštano kroz određeni filter. Ali mi nismo imali veronauku u školama, mi nismo znali gotovo ništa o svemu. Naprotiv, nuđeno je da stvar pogledamo sa ateističke strane. Ateizam znači anticrkva. Na svu sreću ja nisam to gledao kao ateista. Mislim da sam pre bio agnostik. Da sam verovao u ono što vidim i da je to, pa, onda više, to više nije ni vera. Vera predstavlja samo po meni ono što je i nada. Nešto što stvarno mislimo da će da usledi. Konkretno mislim u neki kontinuitet posle, odnosno život posle smrti. Zašto da ne razgovaramo tako? To me je uvek interesovalo kroz čitav život. Nego nisam znao kako da razmišljam o tome. Pre će biti da je to bio moj problem. Odnosno, kao ni moji drugovi, tako ni ja, nisam znao na koji način nas crkva može dovesti do toga. I onda smo tražili druge puteve u razmišljenju. I zato ponovo vraćam priču na školu, na vrstu učenja. Ljudi su se školovali u crkvi, moj otac se školovao u crkvi. Ja sam se školovao na drugčiji način kroz svoj život. To je možda i po meni najvažnije što ja pokušavam da zagovaram. Da sam bolešću bio sprečen da nastavim regularno školovanje. I onda je usledilo nešto što me prati kroz čitav život. Dakle, ja svoje znanje sintetizujem u sopstveno znanje. Ja nemam institucionalno znanje, osim u sferi onoga što obavljam, što je muzika, što je, ne znam, rock grupa i tako. To znam. Znanje je toliko širok pojam i ne može se svrstati u jedinstveno znanje. U neku, mislim, ja verujem da postoji ljudska empirija, ljudsko iskustvo i može da se koristi do nekog stepena. Ali ako čovjek nema svoje, sopstveno znanje koje je sintetizovano na njegov način, ne može to biti pravo znanje. Mi se ne bavimo samo svojim profesijama, nego se bavimo svojim zdravljem, svojim stanjem duha. I uopšte bavimo se mnogim drugim stvarima. Zato nam treba i tekako znanje koje ne možemo da nađemo baš na svakom mestu, sem u sebi. Nekada su ljudi imali sreće pa su tako živeli u zajednicama, pa slušali od starijih ljudi kako se živi život. Danas više starije ljudi niko ništa ne pita. A i oni se prave da su naivni, zato što i njih zbunjuje novi način života. Ali se sve svodi na isto. Sve je u krizi. Sve što je starije od 200 godina je u krizi. Svaka institucija. Tako i univerzitet, tako i država, tako i mnoge stvari. Mnoge institucije. Jer novo vreme na ispit stavlja sve. Danas postoji internet.
gde je moguće sad, kojim kvalitetom i... Ali sigurno velikom brzinom saznati sve što nas interese. Danas se drugačije nauči nešto. Evo, mnogi su prestali da dolaze kod mene na časove, nego uče preko interneta gitaru. I ja znam da se to dešava, pa onda dođu svesti toga da to ne može baš tako. Obično ti ljudi koji pokazuju na internetu, oni ni sami ne znaju neke stvari. Učenje gitare nije lak posao uopšte. To je dosta teško. Teška je to ovako rabota, ali stvarno mnogi ljudi to interesuje. Eto, to je samo jedan od primera. Ja sam naučio, recimo, da pravim gitare preko interneta, gledajući neke instrukcije. Eto, to je razlika u odnosu na neko vreme. Nisi mogu da nabaviš ništa, nikakvu literaturu, ni reč o tome. Sada je bukvalno moguće ukucaš šta te interesuje i saznaš sledećeg trenutka. To je velika razlika u odnosu na neko prethodno vreme. Ja ću ipak pokušavati da vas vratim na neke teme, jer ste sad otvorili čitav jedan front. Ja se izvinjam. A i mislim da ste preskočili neka veoma važne odgovore, zato što to može da bude motiv za one ljude koji slušaju, koji za sebe smatraju da su u nekoj vrsti krize. Ponovo vas vraćam na ono pitanje, da li je ta bolest determinisala vaš dalji život? Da li biste krenuli putem ostalih vršnjaka da budete zanatlija kao što je bio vaš otac? I da li ste jedno vreme bili gnevni na tu tešku sudbinu koja vas je zadesila? Jer znam, kada smo se pripremali, da ste mi rekli da jedno vreme ste bili ljuti, ali veoma je važan trenutak kada ste shvatili da to nije bilo slučajno i da je to moment koji vas je, da kažem, sudbina vas je uhvatila za ruku i rekla ti moraš ići ovim putem. Da. Je li tako? Pa eto, to sam bukvalno shvatio skoro. Nisam mogao to da znam ranije, sigurno. Zato sam bio gnevan i ljut i moj otac i porodica moja. Zašto to baš meni da se desi? Ali sve više i više je postajalo jasno da nije toga bilo. Ko zna da li bi se ja posvetio muzici, možda bi otišao u nekom drugom pravcu u kome su mnogi otišli. A bilo bi šteta. Pa evo da pojasnim. Što se tiče muzike, ja sam imao kao dete, kao vrlo malo dete, imao sam jako sklonost ka muzici. To stvarno niko nije... Ja sam bio čudo od deteta po tom pitanju i desilo se da je život bio baš brutalan. On je mene ozbiljno vodio ka nekim pitanjima i ka nekim i odgovorima. Tako što sam baš stradao lečeći se sa puno tih operacija i to je sve na kraju rezultiralo jednim neuspehom u lečenju. Ostao sam sa ukočenom nogom, sa dva zgloba ukočena. I da bih shvatio da ništa nije moglo da me uputi na neke stvari koje su suštinske za muziku, za estetizam uopšte, a to je, šta je to u stvari estetizam? Šta vam predstavlja? Šta je to lepota u stvari? Mene je život to izgleda naučio kroz bol. I to najveći bol koja može da postoji. Bol kosti u 11, 12 godina, 8, 9. Ja bar to tako gledam. Kako je to drsko od strane sudbine. Ali eto, ona nije mogla da nađe drugi put. Ja sam verovatno bio bandoglav kao svi drugi. Dete, bio sam dete. Ali u tom detetu je očigledno postojalo nešto, nekakav materijal, ja bar tako shvatam. Ali da ne bih od toga stvorio neku paranoju, pažljivo sam sabrao sve što se dešavalo kasnije u mom životu u jednoj zemlji kao što je Srbija, koja je prolazila kroz ono kroz što je prolazila. Ja sam bio svedok svemu tome.
I na neki način sam i učestvovao, bar u onom delu pre pojave politike. Mi smo radili ozbiljnu stvar. Mi smo svirali pred ljudima. Mi smo njih držali, kad kažem mi, mislim na mnoge bendove iz onog vremena, mi smo njih držali u šaci. Mogli smo da im kažemo bilo šta. Verovali bi na reč. Nego eto, srećom nismo. Vamo smo svirali, objavljivali svoje albume. I onda je došlo jedno drugo vreme gde sam imao vremena da porazmislim o svemu i da shvatim čemu služi moj život u globalu. I onda se dolazio postepeno do veoma krupnih odgovora, to jest do novih krupnih pitanja. E sad, ta pitanja i ti odgovori zadiru u neke druge sfere koje idu čak i izvan života. Pa eto, možemo i o tome da počnemo da pričamo večeras. Možemo, ali nažalost ostalo je samo još 3 minuta za ovu emisiju. I ja mogu da obradujem gledalce da smo se mi dogovorili da napravimo 2 emisije, jer zaista gost kao vi zaslužuje i mnogo više i serijale čitave. I mi ćemo nastaviti to u idućem razgovoru, ali sad smo došli do zaista ozbiljnih tema i tih suštinskih pitanja. A ja se sećam da ste mi rekli da je upravo taj period koji ste proveli u bolnici, da je kreirao tu kontemplativnost vašu, da budete orijentisani ka filozofiji, ka duhu i da niste površni. Eto, to sam bar shvatio, ako ništa drugo. Pa ja sam kao dečak, valjda kao i svi ti moji drugari, bio sam tako zvrk, da upotrebim izraz, verovatno površan u svim drugim oblastima. Voleo sam sve ono što vole klinci tog vremena, tog doba. Ne mislim da je to ništa loše. I ne mislim da svako treba da nastrada da bi video šta to u njemu ima. To bi odvelo na takav neki razgovor. Ne, to je specifičan slučaj. Pa, usudio bi se reći da svaki čovjek, što kaže taj Charles Eastman, treba da prođe, da se sretne sa tom svojom velikom tajnom na neki način. Ja sam imao taj način. Onda, kad je to tako, onda treba opisati šta je ta, ne šta je ta velika tajna, nego kako se to radi. Ja postajem sada svestan da to možemo da radimo i mi, ne samo Indijanci. Evo, zaista možda i nije dobro, ostao samo još minut do kraja ove emisije. Da li uopšte da načinjemo tu temu ili da to ostavimo za sledeći razgovor? Možda je to samo da damo neki blagi uvod šta ćemo... Da, treba načeti tu temu. Dobro, ja vam se zahvaljujem što ste bili gost serijala Agape. Zakazujemo druženje za sledeću nedelju i da vidimo kako se dolazi do odgovora na ta krupna pitanja i kako svako od nas da se suoči sa tom velikom tajnom. Vrlo rado. Poštovani gledalci, hvala što ste bili sa nama. Vidimo se ponovo zajedno za 7 dana. Prijatno.
Agape je u ranom hrišćanstvu bila trpeza na kojoj je svako bio dobrodošao. Ovaj davni običaj postao je vremenom simbol univerzalne hrišćanske ljubavi. I danas se zna. Ko veruje da nam je samo ljubav potrebna, njegova je trpeza agape.